Evo jedan proces kako oprati stare novčanice. Znači stavi se sirće. I soda bikarbona. Malo neka odstoji to, pa ćemo da ih lepo protrljamo i da vidimo šta smo uradili. Evo ga rezultat. Koliko je voda prljava i kako su novčanice čistije. Druga tura pranja. To malo kad odstoji, ispere se u vodu, zatim se svaka novčanica, to jest kovanica, lepo obriše i može da ide na poliranje.